E da, evo, nastavljamo jutarnji program i ja sam najavio da ćemo imati gosta i imamo gosta, gospodin Petrović Sergej, potpukovnik u penziji, potpukovnik u penziji. Inače, ovo gostovanje na televiziji Bela Mi je povodom 13. maja, dana Udruženja veterana, organa bezbednosti i vojne policije. Jesam ja ovo dobro najavio? Tako je. Da, dobro jutro, potpukovniče, i dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan. Nekada se 13. maj slavio kao dan bezbednosti, čak i se sećamo one kultne scene iz filma Bata Stojković kad kaže: ako me se sete službe bezbednosti, sete. A vi ste se setili da 13. maja, je tako, obeležite dan osnivanja vašeg udruženja. Da, to je praznik, odnosno dan našeg udruženja. Prvo bih se zahvalio predstavnicima vaše televizije na pozivu i na mogućnosti da predstavim udruženje, kao i razloge zašto je 13. maj dan udruženja organa bezbednosti i vojne policije. Kratko bih rekao o našem udruženju. Udruženje je nestranačko, sedište je u Beogradu, ima svoje podružnice u Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i Leskovcu. Broj članova je u stalnom porastu. Udruženje je formirano 23.9.2021. Znači oko 2,5 godine, malo više već postojimo. I otprilike negovanje slobodarskih tradicija, očuvanje ugleda, zatim doprinos odbrambenim sposobnostima Republike Srbije, kao i briga o našim veteranima i članovima porodica poginulih naših pripadnika, osnovni su ciljevi rada našeg udruženja veterana organa bezbednosti i vojne policije. Zašto je 13. maj određen kao naš praznik, odnosno dan udruženja veterana organa bezbednosti i vojne policije? Kao što ste napomenuli u tom delu početnom, 13. maj 1944. godine je dan kada se osnovala jedna prva služba u novijoj Jugoslaviji. To je OZNA, Odeljenje zaštite OZNA, naroda. OZNA, sve OZNA. Tako je. Veterani su starija generacija koja su bila na službi u, jel tako, jedinicama Jugoslovenske narodne armije, vojske Jugoslavije, vojske Srbije i Crne Gore, vojske Srbije. Tako da su taj datum, 13. maj, koji se slavio kao dan bezbednosti, proslavljali više godina, ako ne i decenija. Tako da su jednoglasno doneli odluku pripadnici jedinica vojne policije, odnosno veterani vojne policije i vojne službe bezbednosti, da 13. maj bude dan našeg udruženja, odnosno dan udruženja veterana organa bezbednosti i vojne policije. I toga dana ćete se okupiti, je li tako, u Zaječaru? Tako je, tako je. Toga dana planiramo da se okupimo u Zaječaru. Istovremeno, proslave će biti u svim širom Srbije, u svim mestima gde su podružnice i odeljci. Otprilike, aktivnosti će biti svedene na polaganje venaca na spomen obeležja i na obilaske najstarijih veterana koji nisu u mogućnosti da prisustvuju proslavi, a izrazili su takvu želju. U Zaječaru je tom prilikom planirano i otvaranje kancelarije u prostorijama Ministarstva odbrane, nakon čega ćemo biti na spomeniku Selimović Desimiru, našem poginulom saborcu koji je život izgubio od NATO bombe na Kosovu i Metohiji 14.4.1999. godine. Kod spomenika će biti na jarbol podignuta zastava Republike Srbije i na taj način će biti poslata simbolična poruka sećanja na Selimovićevu žrtvu, kao i na žrtve svih ostalih poginulih veterana. Pozivam ovom prilikom sve zainteresovane da dođu u 11 sati kod spomenika Demirovića i da proslavimo na
pomenuti način ovaj naš praznik. Broj članova udruženja veterana organa bezbednosti i pratilaca na društvenim mrežama u stalnom je porastu, to bih napomenuo. Udruženje ima podršku aktivnog sastava vojne policije, vojno-bezbednostne agencije, uprave vojne policije. Tako da, rekao bih i građani širom naše zemlje prepoznaju našu humanu aktivnost, patriotsku aktivnost, tako da nam pružaju podršku u svim našim inicijativama koje smo pokretali i realizovali u minulom periodu, a ugledale su se najčešće u dodeli imena ulicama prema poginulim našim veteranima. Tako je u Nišu. Da. A da li udruženje vaše planira da možda imate tu i neka druženja i neka putovanja i neke izlete i neka... Da, naša udruženja imaju druženja, to je baš na slajdovima bilo i prikazano, stalne sastanke, gostovanja povodom svečanosti, povodom godišnjica, proslave rada udruženja. Konkretno smo mi u Nišu imali proslavu dve godine rada udruženja 23.9.2023. u Domu vojske u Nišu. To je bila jedna svečanost kakva se ne pamti u Nišu po broju pristiglih simpatizera, veterana i slično. To je lepo i to je ono što se pamti. Na kraju krajeva cilj, pretpostavljam da je jedan od ciljeva vašeg udruženja i vaših udruženja i vaših podružnica da se između sebe i malo družite i da Leskovčani dođu u Niš i da Nišli ovdje u Kragujevac i obrnuto. Tako da mislim da na tim druženjima zapravo evocirate i neke uspomene. Tako je. Posebno smo ponosni na kulturu sećanja koju smo prema najboljim među nama koji su svoje živote dali u odbrani otadžbine izgradili. Rekao bih da je u planu da se izda monografija Udruženja veterana organa bezbednosti i vojne policije i ta aktivnost je planirana za oktobar mesec ove godine. Ta monografija bi obuhvatila period od 1944. pa do današnjih dana, znači 80 godina službe, i ta knjiga, odnosno monografija, bila bi izložena na sajmu knjiga u Beogradu. Prevedena će biti na, odnosno, prevedena je već i prevodi se, na ruski i engleski jezik. Dobro, ja sam teo inače da možda malo popričam, ali ostavit ćemo to za neku drugu priliku. Inače o radu vojnih obaveštenih službi u svetu, pa znamo tu one neke poznate svetske poznate za koje smo svi čuli, naravno, ali neka to možda ostane za neku drugu priliku. Tu ćete mi pomoći oko sagovornika. Samo da vas pitam, vi ste proveli u službi koliko? Pa ja sam u službi, vojnoj službi bezbednosti, bio od 1996. godine pa do mog penzionisanja protekle 2023. godine. I sada ovako, kada se osvrnete iza sebe, jer to bio pravi izbor za vas u životu? Jeste. Ja i mogu da garantujem za sve svoje kolege, bivše, a i sadašnje s koje viđam i poznajem, da je to pravi izbor i jednostavno vole posao. I taj posao može biti jedino uspešan ukoliko se voli i apsolutno se svi potencijali sobstveni ulože u taj posao i realizaciju zadataka koje ima taj posao. To je jako složen, težak, stalan posao. I učestalo su prisutni novi i razni izazovi, bezbednosni izazovi, pretnje i rizici. Tako da je apsolutno neophodno da pripadnici Vojno-bezbednostne agencije i Vojne policije budu apsolutno u potpunosti osposobljeni za realizaciju takvih zadataka. Hvala vam na gostovanju. Ja vam želim da ovo sve što ste isplanirali, što ste sada ovde nama rekli, i realizujete. Pa kada budete imali nekada neku drugu aktivnost, onda ćete opet doći kod nas, pa ćemo mi to i da pokažemo i prikažemo. Hvala najviše. Hvala još jednom. A mi da odgledamo redovne reklame. Poslednje za ovo jutro.